Dragana Stanković iz turističke organizacije Beograd. Dobar dan, dobrodošli, izvolite kafu. Dobar dan, hvala lepo. I to tako onda, da to tako efikasno. Jeste i vi u tobu tako britki kao sablja? Svaki dan. Svaki dan. Ne posustajete. Nema posustajete. Pričat ćemo naravno o Beogradu, o beograđanima, kogo to bio. I o svim gostima glavnog grada. Darko Gavaš, dobar dan. Da sažmemo Beokom, jer gledajte, ako krenem ja, neću da krenem, jer ovo će da oduzme pola emisije, te tako šta je u stvari gospodin ovdje prisutno. Treba da čujemo i naše gledaoce, treba da čujemo i ove divne teme s kojima će se turistička organizacija Beograda predstaviti i imamo dosta toga da se pohvalimo nešto. Mi smo i u prethodnim emisijama malo hvalili do kojih smo brojeva došli, ali evo to samo pokazuje iz godine u godinu Beograd raste i kao grad sa događajima i kao gradilište, ali i kao grad u koji ljudi vole da dođu. Tačno tako. Tačno tako i sada vas pozivamo da god ste od Australije do Kanade, ovo se gleda globalno, sve naše gledalce, posebno gledateljke, neka mi to bude oprošteno što to uvijek izdvojim. Dakle, gledajte ovu emisiju, mi ćemo se potruditi da vas na pravi način animiramo, da shvatite da ukoliko ste u bilo kakvoj dilemici gde ću ovih dana ili gde ću za naletovanje, pa zna se, onda mi nudimo Beograd kao destinaciju, a zašto? Izvolite. Iz toliko mnogo razloga. Ajmo redom. Iz razloga što Beograd ima šta da ponudi, kao jako veliki grad, jako mnogo sadržaja, a sadržaji su sve bogatiji i sve kvalitetniji. Naša je dužnost i obaveza da sve te sadržaje oblikujemo u naš ovaj turistički proizvod, na prvo mesto za naše sugrađane, jer u turizmu nekako ako osvojite, uslovno rečeno, lokalne ljude i građane grada, turisti automatski se tu pojavljaju. Zatim za domaće turiste, za turiste iz drugih gradova naše zemlje i naravno za strane goste, goste iz regiona, Evrope, ali i sveta, na što možemo staviti poseban akcenat s obzirom na aktivnosti koje su ovih dana u toku. Baš zato što imamo šta da ponudimo, predstavljamo se na brojnim stranim tržištima, čak i na tržištima koje su nova, da tako kažem, iako tržište Kine i Rusije su nova, već da kažem neko vreme, pa možda već i nisu tako nova. U ovom momentu naš gradonačelnik Siniša Mali i direktor turističke organizacije Beograda Miodrag Popović su u službenoj poseti Šangaju i to neposredno posle završenog sajma turizma u Kini u kom smo se predstavili sa odgovarajućom turističkom ponudom za ovo tržište. Naravno, i ne samo sajam. Podsjetio bih da je Konfucijev spomenik otvoren uz kompleks koji će da se desi, isto most prijateljstva, tako da znači i infrastrukturni projekti i razvoj, znači tržišne saradnje također je jedan od ključnih činilaca tome da se Beograd i Srbija popularišu kao destinacije. Često ljudi pitaju šta da radimo u Beogradu leti. Pa Beograd leti, pre svega, ima nešto što većina velikih gradova u okruženju nema, to su dve reke. Uz te dve reke, jedno od najlepših pitomih jezera, Ada Ciganlija, naše Beogradsko more koje ima plavu zastavicu već godinama. Uz sve to, evo krenula su konačno manifestacije, znači sve krenulo sa Beogradskim maratonom. Ja mislim nešto da si nam neko iznenađenje ispremio za kasnije. Ali to se već nastavlja sledeće nedelje, kada Ada Ciganlija počinje praktično da radi kao regatni centar. Imamo veslačko takmičenje i to imamo jedno od najprestižnijih svetskih kupova u veslanju. Odmah posle toga naši prijatelji kajakaši, Kajakaški savez Srbije se također priključuje naporima da Ada Ciganlija bude još interesantnija, gde ćemo imati i svetsko prvenstvo, to je svetski kup u kajaku, a evropsko prvenstvo za juniore i mlađe seniore. To su takmičenja koje se čekaju godinama, a grad Beograd je, možemo slobodno reći, ponosni vlasnik više svetskih kupova i u veslanju i u kajaku. Zašto? Zato što sve te zemlje vole da dođu na jedno od najlepših jezera otvorenih na prostoru Evrope i da praktično zajednički sa našim sugrađanima uživaju u svemu što ima da se ponudi. Naravno, na sve to imamo sada za vikend dane džeza, imamo još niz događaja, dečiji maraton nas čeka, koji je samo after party velikog Beogradskog 30. maratona. I tek onda krećemo sa onim glavnim događajima, sa velikim koncertima i sl.
Dakle, turističke atrakcije, interesantne ambijentalne celine, prepoznatljive lokacije, turistički program i sadržaj, manifestacije svih vrsta, sportske, ali i kulturne, zabavne. Samo su opet jedan deo priče o tome šta sve Beograd nudi. Epidemija zvana Beograd, Beogradu sa kutis ne jenjava. Ne širi se. Postaje polako pandemija. Dakle, zašto? Zato što smo prvo zarazili Slovence, čini mi se. Jeste. Su oni prvi podlegli, neotporni su, nisu stekli neki imunitet prema nama. Hrvati se još bore, dosta su imuni, ali popuštaju. Moram to da ispravim. Znači, ceo region Stare Jugoslavije i dalje gravidira ka Beogradu. Znači, imamo stvarno mnogo prijatelja iz Hrvatske koji dolaze ovde, prijatelji iz Bosne i Hercegovine, prijatelji iz Republike Srpske. Posebno, da. Evo i sada je bio izuzetno zapažen, baš zetali smo se malo prošlo emisiju, ali nije bila šala. 442 do Beograda. Znate li koliko je Hrvata došlo da učestvuju u Beogradskom maratonu? Ali da gledamo taj maraton da pričamo. To je broj, samo trenutak, Darko, ja molim režiju. Dakle, broj 1, to je pokrivalica Beogradske maratona. Taj neki 6-7 minuta, ali vredi svaki sekund toga. Zašto? Zato što sam sklopio iz različitih uglova. Evo, gledamo prvo, naravno, ovo. A vidjet ćete poslije iz vazduha, neka nam bude oprošteno. Tamo su neki drugari napisali kao, pitajte nas, ja nisam pitao, pa nek mi bude oprošteno. Ajde da vidimo, ovo je zarad svačijeg dobra. Pre svega, ovo su amaterski snimci, još uvijek na sajtu, išao sam tamo. Ne postoji onakav snimak kao od prošle godine. Da, ovo je već trka zadovoljstva. Ovo je sve to. Trka zadovoljstva je startovala 15 minuta po startu trke maratona i polumaratona. Ove godine smo imali rekordan broj učesnika. Skoro 1000 učesnika u maratonskoj trci i 7000 učesnika u polumaratonskoj trci. To su ovako i impresivni brojevi. Preko 15.000 ljudi u trci zadovoljstva. Različite trase. Znači, trka zadovoljstva imala svoju trasu. Maraton i polumaraton su imali skoro drugačiju trasu u odnosu na sve ono što smo prethodnih godina imali priliku da vidimo, a 170 zemalja je već emitovalo snimke iz Beograda sa Beogradskog maratona i to je jedan vid promocije koji nema cenu. Proširila se jedna vest među ovim rekreativcima, zašto su pušteni malo kasnije posle pravih maratonaca, obećali su, je li to tačno, Darko, da će onaj ko uhvati pravog maratonca i stigne ga dobiti stan u Beogradu i kola? Nije, ali smo imali prethodnih godina. Zašto žure onda? Imali smo prethodnih godina baš mešanje trke zadovoljstva i maratona i polumaratona na Trgu Slavija. Trg Slavije je sada smanjen u kapaciteta. Još uvijek se izvode radovi, znači sad tek treba da krenu i dodatni radovi na kompletnom samom platovu gdje je nekada stajao Dimitrije Tucović, rado vidu planiranom dinamikom, ali kad bi se tu desilo mešanje maratona, polumaratona i trke zadovoljstva, šalim se ja, naravno, imali bi stvarno jednu onako nepredviđenu situaciju i ta slika koja odlazi iz grada ne bi bila lepa. Važno je reći, bili su osobe sa invaliditetom ili bilo kakvom smetnjom u razvoju, bili su naši prijatelji sa kućnim ljubimcima, tako da maraton je pokazao koliko srce ima grad Beograd. Evo, ovo su sve pune nasmejanih ljudi. Što su istrčili zadovoljstva isključivo. Dakle, sa sve rancima gledam opremu koju su poneli. Bilo je hladno jutro u Beogradu. Ovo nosi šatorsko krilo. Računamo da jedan rekreativac može da trči otprilike kilometar za 3 minuta, dok vrhunski sportisti idu kilometar za otprilike 3 minuta i 30, jer oni moraju da postave ceo tempo da bi izdržali tih 21, to je 42 kilometra. E, ovo se montira, Novi Beograd, se hvalim. Novi Beograd, ovo je naša ulica Ušće, blok 28, kod FDU-a. Mesto gdje su još uvijek svi zajedno, i maratonci i polumaratonci, i tu se već vidi kolika je to reka. Ovo je, ako se ne varam, neki 11. kilometar trase i maratona i polumaratona. Jedan od delova grada, ne znam da li je to slučajno ili namjerno nešto gdje sam ja rođen. Namjerno. Namjerno, dobro. Vidjeli smo jedan divan pogled na blok 29. Malo da privatizujemo. Zašto malo? Evo, to je ta kompenzaciona petlja. Na nekoliko mesta na trasi smo radili te kompenzacione petlje od po 150 do 200 metara, kako bi se, zato što vrlo je strogo ispitivanje maratonske i polumaratonske trase u procesu sertifikacije. I odstupanja smeju da budu minimalna.
Tako da kada se utvrdi da na nekom delu trase ima odstupanje, onda se za toliko trasa praktično prilagođava, a opet stvaraju se ovako izuzetno interesantni kadrovi. Ovako izgleda kao mravi koji osvajaju nekadašnji treći bulevar. I sada polako trka ide prvi put na most na Adi. To jest trka je ove godine otišla na Čukaricu. Četiri puta se prešla reka Sava. I ovo je do sada bio najambiciozniji projekat izmene trase jednog beogradskog maratona. Ovi moji ljubimci, ovi koji sam pustio sve vreme se šetaju, gde su oni išli? Oni su išli do Crvenog krsta, znači Bulevarom kralja Aleksandra do Branka Krasmanovića preko Crvenog krsta i spustili su se preko Slavije na Terazije. Gde je bio i cilj, ali cilj je zajednički. Znači kao što je start zajednički za sve tri trke, tako je i cilj zajednički. I to jeste najveći izazov kada se prave trase, da se napravi dovoljno izazovna trasa, dovoljno atraktivna trasa, a da se izbegnu dva, tri cilja i slične stvari, nego da se sve grupiše na jednom mestu kako bi najlepša moguća slika iz Beograda otišla u svet. Ovo je ta slika, ljudi moji, a meni, kažem, za srce su prirasli ovi što vidite u malom ekrančiću, zato što su to oni pravi. Oni su došli tu da se lepo provedu. To je ono što kažemo, dođite da prošetate, dođite da potrčite malo, ukoliko ste spremni, naravno, potrčite malo više, ali izuzetno je, hodanje kao aktivnost je izuzetno zdravo za naše srce. A u prilog tome koliko je ova manifestacija i dobro organizovana i koliko je važna, značajna i velika, samo potvrđujete da smo ove godine imali podršku legendi svetske atletike, je li tako, Darko? 7 legendi u Beogradu je bilo, hteli smo da bude i svih 10. To su nekadašnji promoteri Beogradskog maratona, koji su se okupili sada na jednom mestu prvi put u istoriji. To su osvajači olimpijskih medalja, svetskih zlata. Svetski rekorderi. Svetski rekorderi, aktualni svetski rekorderi. Još uvek. Da, i muškarci i žene. Opet imali smo i našeg pobednika, to je pobednicu u maratonu, našu Oliveru Jeftić, koja se spremala za polumaraton, ali je shvatila nekoliko dana pred sam događaj da je ipak dovoljno spremna učestvovala u maratonu. Naravno, to je jedna izuzetno draga devojka, ženica, koja je mnogo uspeha donela i Srbiji i Jugoslaviji, to jest od Jugoslavije, pa Srbiji i samom gradu Beogradu. Tako da, nešto hvala na ovim kadrovima, stvarno sam uživao i podsjetilo me na to šta se dešavalo pre samo nekoliko dana. I još jedna mi je divna slika poslata iz Beograda u svetu. Tek će, ovo su amaterski snimci manje više, to ste videli, ne znam za ovog što je snima dronom. A dobro, to su naši prijatelji iz Beogradskog maratona, imajući u vidu da, znači, Beogradski maraton je... To je namontirano isto još uvijek. Beogradski maraton je u partnerskom odnosu sa gradom Beogradom, već, evo, 30 godina i... Činjenica je da je i gospodin Nikolić, kad je bio ovde, obećao da će nam dostaviti niz snimaka, ali nekoliko interesantnih stvari, na primjer, Beogradski maraton u nekim brojkicama, pa sam se malo igrao sa našim preduzećima. Imamo gledalca, Čikanešu, ja se izvinjavam, posle ćemo nastaviti. To što kaže Čikanešu, to Miloš, pojasnit ćemo to kasnije. Halo, izvolite. Halo. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, lepoj dami. Dobar dan. Vama dvojici obraćat ću se ovako kao običnom svetu. Šta se pravite važno? Pustite nas da kažemo kako je izgledalo. Ajde. Ajde. Nijedan maraton nije imao trasu bolju nego što je ove godine. Znači, pokazao je ceo Beograd, čak i tamo gde je bio petak, gde ste vi odrasli i mi. Znači, svaka čast organizatoru, svaka čast što nije bilo incidenata, ali mi je žao što nije bio prenos od početka non-stop na ovoj našoj državnoj televiziji što platimo na svaku banderu. Bravo, sad ja nešto moram da dodam, sačekajte sekund. Ajde, nešto. Evo da ih grdimo, da ih grdimo, zašto? Zato što gledajte, kada voze one bicikle tamo, ili skijanje, trčanje po snegu, dakle, ovi Sky Sport, Eurosport i ostali sportovi, dakle, oni ne posustaju, oni satima prenose
to, jer ljudi to vole da gledaju kontinuitetu. U pravu ste, ova slika je morala da ide od početka do kraja, do poslednje maratonke, imali smo i tu sliku, možda ćemo kasnije vidjeti. Dakle, od početka, od onog koje je pobedio, do onog koje je takođe pobedio i stigo poslednje. Ali to je moralo da ide sve vreme, 4 sata, 4 sata. Nekada u zlatno jugo vreme, dok smo se poštovali, mogli smo da čujemo i gde se šta nalazi i da vidimo i ono što nismo videli, ali ovaj put onaj ko je trčao nije mogao da vidi lepotu grada Beograda. Zamislite koliko ste vi u pravu i zamislite sada tu da su bili neki sagovornici onako iz struke, iz sporta, pa možda neki političar, pa radnici iz Toba, poslenici turistički i tako dalje, tako dalje. Pa da su se smenjivali u tim pričama, da su neki davali podatke, sportske podatke. Dosta, ali nisu! Dosta, Nešo. Neću, hoću pričati. Vidje kako je slatka kad se nasmije. Kao bombona. Ko? A vas, svojite se, brate, ispričajte, pustite nas da vas kritikujemo. Ajte vas dve malo, ajte u redu, ajde može. Sve najbolje, ljubim. Sve najbolje. Hvala. Ja bih dodala da je ovogodišnji Beogradski maraton je direktno prenosilo 8 televizija. Što domaćih? Koliko? Što stranih? 8. A koliko? Sve vreme, ne? Sve vreme. Sve vreme. Kako, pa šta kažeš? Pa šta sam ne, ali... Šta je naljutio? Ne, džabe? U jednom delu je naša gledateljka u pravu, ali dobro, nećemo da kritikujemo previše. Ono što je važno da se lepa slika videla. Sad, ja mogu malo o atletskom samom maratonu, za razliku od nekih disciplina koje si prethodno pomenuo i nekih sportova, sam atletski maraton nema previše izazova. I ne dešavaju se stalno te promene u vođstvu i slično, ne dešavaju se neke katastrofe koje se dese na takvim događajima gde čekaju ljudi da neko padne, da se neko povredi. Ovde su najlepše scene našeg Beograda. Ovde su, evo da kažemo, dva različita kruga. Imate novu trasu 42 km koja praktično nismo nikada prošli. I to je bio veliki izazov za početak, za organizaciju, za sam grad Beograd, za komunalni sistem. Samo maraton u brojevima. 2 miliona kvadratnih metara je čistoća oprala tih dana. 1.900.000 kvadratnih metara je dodatno očišćen pešačkih staza. Zelenilo Beograd je negde oko 700 hektara u samu trasu sredilo. Parking servis je u toj večeri uz našu upravu saobraćajne policije 710 vozila premestio, znači nije ništa naplaćeno našim sugrađanima koji su ostavili vozila uprko svim opomenama koje su išle danima, da ne kažemo čak nedeljama pred sam događaj, ali ostavili su ih na trasi jednostavno zbog razloga bezbednosti. To je premešteno na prvu slobodnu lokaciju gde je smelo sve popisano, sva vozila vraćena u rekordnom roku, ali to je ogroman posao, to su dani rada, nedelje pripreme intenzivne i realizacije na terenu i meseci planiranja. Mogu samo da kažem sada nešto, pa ćete vi, gde ste, tamo ste. Dakle, ovako, ono što ja mislio da kažem, jeste da takođe je trebalo medijski neko da se organizuje, recimo u tom našem javnom servisu, pa da takođe mesecima priprema kako će izgledati prenos ovako jednog spektakularnog događaja od globalnog značaja, posebno za nas. Znači, onda, da se predstave, da ne pričamo post festum, čistoće radila ovo, odžačari su radili ono, policajci su... Ne, nego da se predstave tokom same trke i da se kaže, ovo je gospodin Mića, njegovi ljudi su imali toliko i toliko posla, uradili su toliko, toliko tona đubreta, ovo je gospodin parking servis, izvolite, recite šta ste vi radili, i da se na taj način, pa onda, da se predstave i svi ti promoteri, vrhunski sportovci koji su u Beogradu, da se onda o njima naprave mini istorije, da se prikažu neki arhivski snimci, boga mi javi to tako. Neka mi bude oprošteno, ja svako noć pripremam ovu emisiju, za nekoliko sati svako jutro vi imate novo izdanje sa drugim gostima, ako ja to mogu sam, onda to mogu tim ljudi da to uradi na jednom zaista visokom nivou, o tome pričam. I onda tih 4 sata nije dosadno. Onda nas baš briga ko se tamo smenjuje, da li gledamo kadrove rekreativaca, polumaratona ili vrhunske maratonce koje se posebno prate, pretpostavljam. To je trebalo tako, po meni, ali pošto sam ja u svoje vreme proglašen tehnološkim viškom u RTS-u, pa dobio nogu, prema tome ja se tu ništa nisam pitao, niti se pitam i sada, ali mogu da kažem. E, to mi niko ne može oduzeti, ovde u emisiji svako može da kaže ono što misli, pa i vi, izvolite.
poštovanje vama. Halo! Dobar dan, poštovanje vama i vašim gostima. Dobar dan. Izvolite. Jel se čujemo? Potpuno vas podržavam u vašem stavu koji sam sad pažljivo saslušala. Ja nisam bila tehnološki višak, nisam imala priliku da uđem u RTS, ali kao koleginica mogu da kažem da sam se nedavno prošle nedelje, baš na dan maratona, iznenadila sa lažnom informacijom u jutarnjem programu o izvesnoj klipskoj kulturi iz Grčke. No, međutim, nisam zvala zbog toga, nego da pozdravim sve čestitke da dam na danu koji ste izdržali, koji je bio jako naporan, pripreman. Nije stvar samo u prenosu programa, stvar je i u onome što se dešava, jer maraton je deo našeg svakodnevnog življenja u tom danu. Znači, trebala bi da dam sada vama jednu, gospodine Glavaš, informaciju, ako vi niste bili mogućnosti tog dana to da dobijete sa drugih punktova koji su vaši saradni. Znači, mi alternativne prevoze nismo imali. Niti je. Pitala sam policiju, policija mi je rekla da su mediji zakazali. Što je tačno. Ja se ograđujem, nisam videla nigde koji su alternativni pravci za određene autobuske linije. Slučajno sam čekala tramvaj i videla da 74 i 65 ide Nemanjinom. Od 12 sati, ali Mekenzijeva ulica, kad su prošli maratonci, je bila šetačka zona. Katanićeva pregušena, niko nije mogao da uđe, da dođe do cilja. Konkretno ću reći, došla sam iz unutrašnjosti, do Crvenog krsta ja nisam mogla da dođe, morala sam da platim taksi 400 dinara. Znači, ja vas molim, ko je u organizaciji, isto kao za medijsko predstavljanje, da da i satnicu koji su alternativni prevozne linije da bi došli do odredišta, da ne remetimo program toga dana za maraton. Ja sad moram da vas ispravim, pošto je bilo, nažalost, ja sam samo pričao na 5 pres konferencija gde su bili izuzetno veliki broj novinara. Bilo je na najvećoj konferenciji bilo 9 kamera. Sve su informacije date u pisanoj formi, stoje na sajtu grada Beograda nedelju dana od pred maraton, na aplikaciji našoj stoje 10 dana pred maraton. Ovdje u emisiji smo pričali nekoliko puta, tako da tu ne mogu da složim sa vama. Znači, u ovome da li je trebalo još, to nismo mi ti koji kreiraju program, a da li je bilo svuda, jeste. Znači, informacija je bila svuda, sad... To je ono što i ja stalno apelujem. Koristite sve kanale komunikacije koje ima grad Beograd. Imamo sajt Turističke organizacije Beograda, imamo sajt grada, imamo aplikaciju grada Beograda, imamo portal grada Beograda. Znači, iskoristite sve to što ima i na kraju uvek imate Beokom koji je tu na svaki poziv da odgovori, jer svaki operator je imao sve spiskove, znači tu je bilo nekih 16 strana spiskova, tačno u koje vreme će šta da radi i kako, a ja odgovorno tvrdim da je to bilo plasirano svuda. Dobro. Da se radi i gradi u Beogradu, preći ćemo sad malo novo, pa ću posle da vas pitam i šta je sve dalje u planu i koliko mi, da li ste neku računicu, bar preliminarno imali ili strateški koliko je ovo bilo važno, da bi Beograd prihodovao, što je strašno važno, je tako, turizam jednako pare, privredna grana koja nije za pocenjivanje i koja je ogroman resurs, kad smo mi u pitanju, ali prvo da pogledamo mi kako izgleda Prokop od juče. Juče sam prošao tamo i snimao sam malo, vi ćete odmah posle Prokopa, minut i po traje ovo, pa ćemo da vas uključimo, da pogledamo broj 2. Dakle, pokrivalica uz komentar gospodina Glavaša, da pogledamo te slike. Evo. Nešo, vi nam ovde dođete praktično kao ona kamera uživo, jer iz nedelje u nedelju dajete nove informacije. Kao što je rekao gradski urbanista, Prokop ide planiranom dinamikom i već tokom leta će biti završeni svi radovi naše direkcije za građevinsko zemljište i izgradnju Beograda i ponosan sam što je, evo, posle duže vremena ovaj broj gradilišta otvoren i da se svuda poštuje planirana dinamika radova. Ovo je pristupna saobraćajnica. Pristupna saobraćajnica, naravno ostali radovi paralelno idu, ali evo, znači, slika od pre samo nekoliko nedelja kada se uporedi gde smo imali rupe, iskop još uvek koji je išao, a sada već, znači, gde se postavlja posteljica pred sam BNS i pred sam habajući sloj, znači to već govori o tome kako idu radovi
I na kraju, drago mi i hvala nešto što ste... Evo, vidimo se posle da su iz zemlje nasuli. Humuzirani sloj. Koliko je to veliko? Evo vidite. Stabla posađena, sada treba da ide javno osvetljenje. Lutka. Evo, promenio se jedan deo grada, promenio se jedan zapušten prostor i na kraju stvorili su se uslovi da i sa te strane krene transport robe i ljudi. Infrastruktura je jedan od osnovnih preduslova za ne samo razvoj turizma, već priču o turizmu uopšte. Dakle, uz činjenicu da ne možemo govoriti o turizmu ako ne postoje direktni letovi iz Beograda i ka Beogradu, isto tako ne možemo govoriti ni o dobrim rezultatima u turizmu ako infrastruktura na lokalu gradu nije dobra. Naravno, obnavljaju se različite zone u Beogradu, rade se fasade, postavili smo novu turističku signalizaciju, sve se to tiče infrastrukture, turizma, ali naravno i boljeg života naših građana, dakle nije sve samo u funkciji turista, zato uvek negde skrećemo pažnju i na to. Ono što našim građanima bude lepše, bolje, zbog čega će biti i njihov život u našem gradu lepši, u tome će uživati i turisti, naravno. Evo, uz priču o Prokupu možemo da pomenemo i Kosančiće venac, i Skadarliju, sve te neke turističke zone, a opet turističkim rečnikom, ambijentalne turističke celine Beograda, se sređuju, rade, rekonstruišu, ulepšavaju, a mi smo tu da onda svako novo uređenje i svaki nov potez grada Beograda ispratimo kreiranjem nekih sadržaja koji će doprineti da naši građani dođu na tu lokaciju, da budu deo tih manifestacija, to naravno povlači i turiste. Sve ovo govorim i zbog Skadarlije, jer otvaramo letnju turističku sezonu sada u subotu. Planirani su radovi na rekonstrukciji Skadarlijske česme, to je jako važno. Možemo da negde najavimo i u bliskom narednom periodu uređenje Kosančićevog venca, u smislu toga da smo mi turistički program već isplanirali, tako da centralno gradsko jezgro, s obzirom da je centar grada najvažnija turistička atrakcija, pogotovo za turiste koji prvi put dolaze u naš grad, se radi. Neće biti više kao što je to do sada bio slučaj kada pogledate neku turističku brošuru u Beogradu. Centar grada, Trg Republike, Knez Mihajlova ulica, pa Beogradska tvrđava. To je sada jedno malo šire jezgro. Okolne ulice, zatim svi ti neki potezi koji se nalaze u blizini centralne zone. Sve će to postati jedna velika pešačka zona i jedan divan ambijent i za naše sugrađane i za turiste u našem gradu, kojih je sve više. Beležimo jako dobre rezultate kada su u pitanju ostvareni broj noćenja stranih gosti u Beogradu, ostvarena noćenja turista u našem gradu, broj hotela raste, opet i to su neke... To je dodatak priči o infrastrukturi, da se, dakle, grade novi objekti, novi hoteli. U ovom momentu ih je ukupno u Beogradu 94, taj broj raste, do kraja godine imaćemo ih još i više, to su hoteli visoke kategorije koje će moći da ne samo doprinesu i ukupnoj turističkoj ponudi grada i kvalitetu smeštajne ponude Beograda, već i mogućnosti da se u našem gradu organizuju još i veći poslovni događaj. Hvala vama na ovim informacijama. Osim, naravno, Skadarlije, koja je zaista epicentar u tom smislu, jeste. I znate šta je... Kako da to učinimo, da ostane taj duh i dah s prošlih vremena, a da naše dame ili one dame koje dolaze u Beograd pa žele malo uveče da izme ne polome štikle. Nešto, dozvolit ćeš meni taj deo. Če biti tu neki, to. U saradnji sa našim Zavodom zaštite spomenika kulture grada Beograda i Republičkim zavodom, kada se izvode radovi ili u Knez Mihajlovoj ulici ili u zaštićenim celinama grada Beograda, njihov nadzor je sve vreme sa nama na terenu, plus imamo i njihove projektante i stručna lica iz Zavoda koje utiču i na izradu projekta. Znači, oni su uključeni u ceo proces od same ideje, preko izrade projekta do realizacije radova na terenu. I na taj način dobijamo to da se očuva taj autentični izgled. Izgled, da. A da u sve to imamo fontanu kod Crvenog pevca,
da imamo ulicu Vuka Karadžića, Zmajovinu, krenuli su radovi ulici Cara Lazara. Evo, znači, za nekoliko godina dobili smo skoro kilometar, sorry, ne skoro, izvinjavam se, završeni kilometar, a do kraja godine ćemo dobiti 2 kilometra nove pešačke zone. E tako? Tako. E, a ja obećavam, omanuo sam, nisam mogao i prokopio ovo. Od Pevca do Zelenog venca epizoda 4 sledeće nedelje ili... Halo, izvolite. Dobar dan. Ove, malo duže čekate, jel da? Pa čekam, malo, nije bitno. Šta radimo? Sve najlepše vam pozdrave šaljem. Hvala. I mislim da je tema jako lepa i lepo se dešava u Beogradu. Sve se lepo radi. Ali ja nisam u toj temi, ja sam zvala pre 2 nedelje i Darku bi se obratila. Izvolite. Ja stanujem na Konjarniku preko puta hotela Srbije. Zelena površina, zelena površina je granjevina. Sa unutrašnje strane hotela imamo divan park, a ispod prozora stoje gomile đubreta. To sam pre 2 nedelje sa vama pričala. Jeste, ekipe su bile na terenu, tražile su, ja vam samo molim malo detaljnije, koji je tačno broj ulice? 132, 134, 136, 8, pa iza toga, odmah 134. Iza toga je park, tako, gde su požarne stone, uličica požarna. Jasno. E, i tako, a inače tema vam je odlična, u svemu ste odlični, ja sve podržavam, divno je u Beogradu, sve se lepo radi, po meni i gradi, tako je, hvala vam. Pozdrav. Hvala vam najlepše. Hvala vam najlepše, ekipe jesu izašle odmah na teren, ali evo, nije prošli put bilo jasno dato koji su brojevi, pa su krenuli oni praktično da češljaju od broja 170 i 180 sve na dole, ali dobra stvar je da su sređeni sada i svi parkovi ka hotelu Srbija, sredit ćemo i ovo neposredno iza hotela. Tako da evo, to je zaključak onoga što je naša gledateljka prijavila pre 2 nedelje. Dobro, sad bih predložio da pogledamo nešto, da napravimo jednu paralelu, ja to mnogo volim da radim. Dakle, broj 3, da se vratimo 100 godina unazad. Ajmo, broj 3, da vidite kako su naši preci živjeli i šta su radili. Evo vidite, Beograd iz davnih dana. Ali nije samo iz davnih dana, znači ponovo će u septembru ići trka oko Kalemegdana. To će biti, ne samo da kažemo trka, to će biti manifestacija. Znači, gde ćemo izvesti oldtajmere, gde će biti vrlo strogo limitirana brzina kojom će smeti kretati vozila. Naravno, cela ta zona će biti dodatno ograđena i obezbeđena. Brankov most. Kako se gradio? Jeste, kako se gradio. Nažalost, evo, ova staza koju smo videli nije ni sanirana od tada, od kad se izgradio. Tako da nas čekaju veliki radovi na Brankovom mostu na pešačkoj stazi. Već zaboravljene slike našeg glavnog grada. Mi moramo da kažemo da su neke zgrade sada u fazi rekonstrukcije i ulepšavanja, pogotovo Karađorđeva dole. Tako, dok smo došli. I ulica Kralja Milana, Obiliće venac, Kosančiće venac, znači radi se veliki broj fasada. Nažalost, nešto videli smo već da na jednom broju tek rekonstruisanih fasada ponovo su osvanuli grafiti, tako da evo još jednom apelujem na sve samostalne umetnike, to nije umetnost, to je uništavanje našeg kulturnog nasleđa. Nemojte raditi po gradu ono što ne radite u svojoj kući, ukoliko je vaša soba tako iscrtana, onda svaka čast, ali ja vas molim i apelujem još jednom, to je znači prekršaj ozbiljan kada se uništava jedno delo kulture, nasleđa jednog naroda, a jedan sprej je dovoljno da se uništi desetina fasada. E, ovde u ovo vreme naši preci nisu imali sprejeve, nije postoji, nisu mi su bili izmišljeni. Bilo je i tada, ali tada su urezivali svoje ime u drvo, crtali su uz to neko srce, ostajale su uspomene koje se i danas mogu vidjeti na nekim stablima, ostajale su uspomene u opeci koja je bila ugrađivana u samu kaldrmu, u same zgrade, a sada radimo nešto što se ne može nazvati ni umetnost, ni uspomena, znači može se nazvati samo jedan vandalski akt. Evo, baš je danas
posle ove emisije idemo u obilazak podzemnih prolaza. Uključila nam se praktično i Unilever sa svojom kampanjom CIF čisti Srbiju, tako da već 10 dana čiste terazijski prolaz zajedno sa našim preduzećima. Još uvek je u toku i akcija prolazno uređenje grada Beograda. Jednostavno želimo da podignemo tu svest naših sugrađana da je komunalni sistem tu zbog njih, ali komunalni sistem nije tu da čisti ono što će namerno neko da baci. Komunalni sistem je tu da održava normalan komunalni red u gradu bez nekih evo, uzmimo šut. Zašto bi šut bacali uz Adu Ciganu, zašto bi šut bacali uz Rakovačko jezero, zašto bi bacali u Kaljevi potok, zašto bi bacali u Topčidersku reku? To treba da zagađujemo našu životnu sredinu. I onda kažemo, posle smeća, evo ga smeće. Pa nije WC šolja skočila u kanal, nije veš mašina došla u kanal, a ovo su... To su snimci arhivski i nekada je Beograd izgledao ovako. I sad ja kažem skepticima, svima onima koji bi volili da zakoče ovo što se događa od danas u Beogradu, da Beograd ide dalje, da postaje jedan modern, svetski, velelepni grad, ja bih rekao samo, pa pogledajte ove slike, jer treba ovako da bude za uvek, pa ne treba. Svi gradovi na svetu se razvijaju, ovo su divne slike iz prošlosti, ali slike iz prošlosti, a mi stremimo napred, idemo dalje. Ova naša deca treba da žive u jednom modernom gradu, zna se šta to podrazumeva, prema tome, hajte vi kočničari, pustite te ručne i nožne, pustite nas da krenemo dalje, ja se tu sada deklarišem, ja sam za to i srcem i dušom, jer sam rođen u Zemunu, jer sam odrastao na Novom Beogradu kad je tamo bio samo pesak, i znam da smo to zvali prerija i lovili žabe tamo gde je sada Novi Merkator. Prema tome, ako mislite da je to to i da tako treba da bude, prljavo, zapušteno, sa konjskim zapregama, pa izvinite, moja vizija nije takva. Gospodine Darko, ja vas pitam. A uz razvoj i izgradnju i uređenje našeg grada, mi čuvamo i tradiciju. Pa čuvamo, naravno. Našu istoriju kroz te neke sadržaje kojima se bavimo da ostanu živi i aktuelni. I da prosto budu tu da podsete naše sugrađane i na ove prošle vremena koje možemo da vidimo u kadrovima. Pa jeste ovo lepo, ali lepo kad ovako gledate, ali hajde da živimo, hajde da se vratimo vreme prvom ovde pa da krenemo malo kroz ovako Beograd. Kada imamo kako bi ti isti skeptici i namćuri i hejteri, kako se to moderno kaže sada, tu se snašli. Kako bre, hajde kako. Onda biste rekli, ne mogu da stignem do Slavije, 15 minuta čekam konjsku zapregu. Pa čekajte, majstore, 5 sati. Vi nama ne date da ovo krene dalje. Ajde, zašto? Čuvajmo naš grad da bi bio lepši. Ako je nama lep, bit će lep i gostima. Evo vidite, baš je lep. Ali to je bilo to vreme pre 70-80 godina. Važno je reći da većina ovih objekata koje vidimo, evo sad polako dobiju novi sjaj, znači zgrada stare zadruge, koja je kompletno rekonstruisana. Videli smo fasade u Kralja Milana koje su rekonstruisane, videli smo pozorišni trg koji je u celosti sređen i uređen. Pozorišni trg sledeće godine treba da dobije i ceo novi zastor, to je sadašnji Trg Republike, gde se kompletno menja sam izgled trga, o tome smo i pričali baš ovde nešto u emisiji. Novi drvored, novi sadržaj i kompletno popločavanje kamenom koje će pratiti pešačku zonu. Imamo novi centar Zemuna, kompletno popločan. Jednostavno, hiljade i hiljade kvadrata koji su pod vraćeni našim pešacima. Ja molim sada režiju odmah da krenemo u broj 5. Pretopite nam nekako u slike sadašnje. Broj 5. Da napravimo jednu paralelu. Ako može to da krene odmah, bilo bi divno. Bez ovolike moje najave. Ajmo, broj 5. Bravo. E, ovo je sada ono isto, samo 100 godina. Uboj. Samo uboj. Evo, gledajte. Kadar iz Zemuna. Kula Gardoš, naši prijatelji koji su između ostalog radili i film Svetla Beograda su uradili i ove snimke. Nešto to i imamo njihovu saglasnost da ovo možemo da koristimo. Sada što ovde radi, Novi Beograd. Airport City. Opet Novi Beograd, znači... Pa tu smo lovili žabe. Mesto starog aerodroma i mesto jednog od prvih aerodroma u Evropi. Praktično mesto, dakle, krenula avijacija na našim prostorima. Evo još uvek gledamo divne kadrove. Velelepna arena, poprište mnogih svetskih... Da li je slučajno što mi ovoliko vidimo Novi Beograd i Zemuna? Ne, evo Čukarica, evo Čukarica, ajde šta sad. Evo malo jade. Evo Savski venac. Tu je Sava, tako pa Savski venac. A dobro.
naravno. Kao je Megdan. Vidite, jedna od najlepših istorijskih celina u samom centru Beograda, nešto na što treba da budemo ponosni, je muzički paviljon, deo ka velikom rovu. Cvijeta Zuzorić, evo pobednik. Jedna od najvećih fortifikacija u Evropi. Je, ma zaigralo srce sve to gledati ove kadrove. Jeste. Odmijem vas pitanje. Jeste, i vola bi da gledamo kadrove Beogradske tvrđave. Park Tašmajdan, koji je takođe kompletno rekonstruisan pre nekih 7 godina uz crkvu Svetog Marka, jedan od najlepših verskih objekata u samom centru grada, ne računujući velelepni hram Svetog Save, koji je dobio nove prostore, koje takođe naša turistička organizacija Beograda intenzivno promoviše. Tako je, i stavlja funkciju turizma takođe. Htela bih samo našim gledaocima da skrenem pažnju da sve ove sve priče o bogatstvu istorije Beogradske tvrđave mogu saznati uz pomoć aplikacije koja je odnedavno dostupna i koji može služiti kao svojevrstan turistički vodič. Mogu da preuzmu aplikaciju i da tokom svoje vikend šetnje Beogradskom tvrđavom zaista saznaju mnogo više o svim tim lokacijama koje se na tolikom prostoru tvrđave nalaze. Gospodine Darko, mi ćemo morati uskoro da se zaputimo u centar Beograda zbog neodložnih poslova, tako. Naravno. Ali evo, gledamo Hotel Moskva gde se odvija snimanje serijala Premotavanje, to znaju naši gledalci takođe, Skupština i tako dalje, tako dalje. Dogledamo ove kadrove, ja vas molim sada da nam kažete još o tim planovima i o toj nekoj međunarodnoj saradnji, kakva je, s kim je, kakvi su rezultati, efekti? Rezultati i efekti su odlični i bit će još i bolji. Ono što se u ovom periodu godine dešava jeste plasiranje postojećih i novih turističkih programa koji su aktuelni shodno vremenskim prilikama u Beogradu. Dakle, tokom marta i aprila meseca ponovo smo krenuli na turističke programe koji su tokom zimskih meseci na pauzi, tako da naši sugrađani i turisti mogu da se provozaju tramvajem zvanim Beograd, čuvenom rutom linije broj 2, da opratimo diče, čuju priče o najpoznatijim lokacijama šireg centra grada. Ovi program je besplatan. Mogu da se provozuju otvorenim autobusom, mogu da krstare našim rekama, mogu da tokom vikenda obiđu dvorski kompleks na Dedinju, da prosto spoznaju koje sve to umetnička dela krase ova zdanja, uz naravno priču o istoriji i nastanku Kraljevskog i Belog dvora. Mogu da doznaju više o svim manifestacijama koje nas u maju mesecu čekaju. Mogu da prošetaju do našeg infocentra u Knez Mihajlovoj ulici broj 5, gde će ih naše kolege informisati, uputiti o svim dešavanjima, izložbama, koncertima, festivalima, manifestacijama i brojnim događajima koji su tu i za turisti i za naše sugrađane. Što se tiče naših planova i promocije Beograda u inostranstvu, volela bih da skrenem pažnju da na prošlogodišnjoj kampanji o kojoj smo pričali i u vašoj emisiji Go Belgrade, koju smo kreirali radi promocije našeg grada prvenstveno u regionu, se nastavlja i prevazilazi granice regiona. Prošle godine smo se predstavili u 13 gradova okruženja, u dodatku Praga i Sankt Peterburga, tako da već pred kraj same kampanje smo odlučili da ne moramo ostati u granicama regiona. Ta kampanja je rezultirala izuzetno dobrim rezultatima kada je u pitanju broj turista iz naših komšijskih zemalja. Gosti iz Hrvatske su na prvo mesto tokom prošle godine, tako je. Tu su naravno gosti iz drugih zemalja okruženja, gosti iz Grčke, Rumunije, Bugarske, u dodatku one priče malo pređašnje naše o broju gosti iz Slovenije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore. Kampanju nastavljamo, predstavit ćemo se građanima brojnih zemalja u regionu i Evropi. Organizovat ćemo dvodnevnu ili trodnevnu posetu tim gradovima. Imaćemo naravno i poslovne aktivnosti, poslovni deo tih prezentacija, sastanke sa turističkim agencijama, organizatorima putovanja, čelnicima gradova koje ćemo posetiti, potpisivat ćemo protokole o saradnji u oblasti turizma, ali i naravno predstavit ćemo svima njima šta je to sve što Beograd nudi kroz taj delić atmosfere koji se u Beogradu može osetiti. A tek će da se oseti. I meni nekako samo, ajte vi pa ću ja posle budem pametan. Ajte vi. Dobar dan. Dobar dan. Htela sam da kažem ovo što je gospodin Glavaš rekao. Ja mislim da sve što više ulažemo i što više apeliramo na ljude, bilo oko čega, mislim da je sve gore. Sad
samo što su uradili zgrade, počele su da se plate. I sad te kad ovo završe, kad se spušte zavese, ja ne znam šta će da bude. Volim Miku, ne volim ovog, protiv ove sam partije, protiv one sam, ima papirić i listić, izađete, zaokružite, nema potrebu zgradu da žvrljate. Ljudi jedva dočeka se te mizerne zgrade da im se obnove fasade, oni vidi šta rade. Mislim, ne mogu da verujem. Ja sam ponosna kao građanin na Novi Beograd, jer smo svi mi uspeli negde da izgradimo od peska, od ništa, napravili smo nešto. Ne mogu da vam kažem nešto, imam jednu ideju, sad mi padne na pamet, evo ovog sekunda. Pazite, ima oni koji kažu, ja to moram sad da kažem, ne davimo Beograd, a ja bih rekao nagradimo graditelje. Jeste. Nagradimo graditelje, hajde da tim ljudima, onim radnicima koji tamo po, na plus 50 stepeni po cijel dan rade, na minus 30 stepeni po cijel dan rade i grade, pa zaslužuju neku nagradu, aman ljudi moji. I imenom i prezimenom da se pohvali svaki čovek koji je nešto doprineo, makar i izneo đubre, treba da se kaže taj čovek uradio nešto za grad. Ja bih, nagradimo graditelje, pa kad neko digne ovo, ja bih dignuo ono. Pa da vidimo šta je pametnije. Slažem se, potpuno se slažem. Dobro, hvala vama puno na ovom uključenju. Imate li još nešto? Jel mogu još nešto da kažem? Naravno, izvolite. Htjela sam gospodina Glavaša, izgleda prošli put me nije dobro razumeo. Ja ne znam koliko se on seća na Novom Beogradu u blokovima. Imala je Gorica, Plitvice, to su sad propale firme. To su prodavnice koje, da kažemo, negde potpadaju pod vojskom. I sad dole te prodavnice ziju prazne. Prazne su zgrade, mi se trudimo kao stanari da uredimo zgrade, ulaze, to napred, međutim, to je prazno. I pitala sam gospodina Glavaša da li postoji šansa u budućnosti da se onaj grčko-kiparski pijac malo sredi, jer stvarno tu u okruženju nemamo, mislim, ništa bliže da odemo nešto da kupimo kao pijac. Ne znam koliko se on slaže sa mnom. Sad ste lepo rekli grčko-kiparski centar. I bolje nego što ga mi znamo, mislim, i svaki taj deo. Čak ima ispred grčko-kiparskog prazan prostor da se napravi jedna teretana na otvoreno, jer je to veliki prostor gde bi deca dolazila iz Delta City-a i, mislim, i iz tih blokova. Mislim, ne znam koliko me razumete, mislim, ne mora to da bude sutra, međutim, čisto kao predlog dajem, ili ja volim ovaj grad, mislim, malo da se sredi. Jer, mislim, sve što više ulažemo, sve ga više blatimo. Ja ne mogu da verujem, mislim, kad vidim, to mi je prosto nemoguće. Te su bile stare zgrade kod železničke stranice, jedva su se držale. Ljudi napraviše napor, znate što se znači sami vi da to, da obetonirate? To je katastrofa. Fino ste pokazali, mnogo lepo. Jeste vidjeli? Nasta liči to. Eto, vidite, samo još jednom. Samo još jednom, evo. Ovo vidite, sada pokaže naš kamerman. Takvog čoveka bi ja naterala, znači, ne da kazna ne. A vidite da je to, vidite kad raširim, vidite šta se dogodi. Eto tako. Ja sam za to, znači ne samo kazne, ne, nego metla u ruke, trpa i da se to lepo obriše. Što je Biđa lepo rušavao? Gospodin Biđa Budimirović. Je to u Svilajncu lepo rešio. Imao je neki sistem koji je bio veoma delotvoran. Vidimo šta je to sada. Evo kako se rešavaju problemi sada. Vidite, jel vidimo to? Evo ovako. To je sramota, mislim. Pišu se grafikoni, mislim, ja ne znam stvarno. Grafiti. Ljudi, ne znam, ne mogu da shvatim. Ovo popisu mi područnici. Nemoj slikati moje područnike, nego ovo. Šalim se, evo ovako, vidite. Veliki problem, upravo ste. Ajmo da se i tu dogovorimo sa našim sugrađanima da nekako, kad vidimo ovako nešto, ogromna većina ljudi koji shvataju Beograd kao svoju veliku dnevnu sobu, koju paze, uređuju, čiste, ulepšavaju, ali ima i ovakvih baraba, a to je ime za to je baraba, koji se bave time čime se bave i voli ih kad je nešto lepo. Ma kada vidi neki mobilijar, kad vidi neku novu klupicu, ma samo da ga polomi, samo da ga iseče. Jeste nešto, ali evo uzmite, jedna bočica spreja košta par stotina dinara. Svako može da kupi sprej. Sa tim sprejem jedna neodgovorna osoba može da uništi 10-15 fasada. Okreći. A čišćenje samo jednog kvadrata toga, to je od 1000 dinara pa na gore. A bruka i sramota, evo znači ovo je Konfucijev trg, što si prvo pokazao našim gledalcima, Konfucijev trg, jutro pred otvaranje.
su naškabali ustaši. Da. Naravno, ponovo su došli naši prijatelji iz gradske čistoće. Da, to opet. Odmah su uklonili sve, ali jutro pred sam događaj, eto, takva poruka je osvanula. Pa ja su uništili česmu čuvanog pevca u Knezu. Jeste. Eto, smetala je nekome česma. Divna česma. Česma koja ima deo za ljubimce, koja ima točeća mesta za naše sugrađane. Ja nešto da kažem, ali da ne patetišem ovde previše, ali vidio sam prvi put ovde ovog momka Kršnog koji bio na ivici plača. Jer znate, kad neko mesecima provodi dan, noć tamo i gleda i nadzire to kao rođeno čedo, kad pogledate i onda neka baraba, ponovo, ja ne znam bolji izraz, izvinjam se ako je to pregrubo, ali neko takav, ajde, dođe i to uništi, objasnite mi, nemamo dovoljno mesta da to stacioniramo, ja to znam, ali... Nešto, ali uzmite, evo, jedan mermerni spomenik, ako se uništi sprejem. On se trajno devastira, imajući u vidu da sprej ulazi u pore mermera. I ne može da očistiš. Ne može se očistiti, znači uvek se vide te ružne fleke. A zašto? Okej, volite vaš klub. Volite nekog lidera više nego nekog drugog. Ali ne treba. Hajde da verujemo da će naši sugrađani želim da verujem prihvatiti ovaj apel i da ćemo po nekom uzoru na to, i kad vidimo koliko je naš grad lep i kada osetimo taj ponos koliko je čist i sređen i kako će biti još i lepši, da prosto toga više neće biti. Gledaju nas u celom svetu, ja se sada da izvinjavam, ja bih volio da za kraj, evo, ostala mi ovde jedna bitna stavka, kada biste vi sada bili vozač autobusa. Da. To bio bi puno autobusa, čini prvi, bio bi u prva dva reda sigurno. Ali ajmo ovako, i Darko bi. I muši bi bio. Ali ajmo sad ovako. Gde biste nas poveli ovako po vašem izboru? Stignemo u Beograd, vi ste gore, panoramni autobus koji rade već sada. I dobre. Sad, gde mi idemo? Prvo mi recite kako stignete u Beograd. Da li stignem dođete kolima, da li dođete autobusom, da li dođete avionom. Hoću da kažem da za goste koji na različite načine dolaze u Beograd, postoje različiti načini na koji mi njima pristupamo. Pa onda da li je to transfer do hotela, pa do centra grada, pa da li želimo da im prvo predstavimo kroz jednu šetajuću turističku turu to srce grada. Da li ste u Beogradu prvi put ili biste možda da obiđete nešto malo drugačije, nešto drugo što možda već do sada niste videli. Ali recimo, na primer, da se nađemo na Trgu Republike, na našem najpoznatijem mestu sastajališta, u 10 časova. Što ranije krenemo, odmah posle doručka, šetnje će biti još i lepša. Dakle, u 10 sati kod spomenika princu Mihajlo, a onda se uputimo jednom laganom šetnjom Knez Mihajlovom ulicom, pa onda obiđemo sve te neke lokacije koje se nalaze na putu do Beogradske tvrđave. Ta šetnja bi trajala jedno 2,5 do 3 sata, zavisno od možda interesovanja posetilaca da doznaju još više, još neke detalje o svim objektima koje se tu nalazi. Dođemo na Kalemegdo, na tvrđavu i onda posle toga? Onda obiđemo tvrđavu. Dobro. I šetnju tvrđavom završimo na mestu koje je poznato kao mesto na kom se najviše selfija napravi. A to je onaj plato kod spomenika Pobednik sa pogledom na Ušće, na naše dve reke, to je jedan spektakularan pogled koji uvek izazove divljenje svakom ko se tu. Tu ogladnimo malo i šta radimo? Tu ogladnimo, onda se spustimo stepenicama do Savamale, do Beton hale, prođemo možda pored Muzeja grada Beograda ili zavisno od rote, kroz Kosančiće venac možemo i stepenicama gore. Pa. Tu smo još malo gladni i? Tu smo još malo gladni, onda tamo dobro ogladnimo i ručamo pored reke. To vas pitam. Posle ručka možemo da nastavimo na jedno, recimo, krstarenje brodom u trajanju od sat i po vremena. Da li znate za Happy Bovu? Kako da ne? Odete na, tu poželite nešto, tu su, pazite, tu je ona sva vodurina iz cele Evrope, Dunav, koja se susreće sa našom lepoticom Savom i tu se one susretnu, to mesto. Sto reka evropskih se nekako tu. Tu se sve, kompletna energija evropska i naša, susreću. Ko kaže da nismo mi u Evropi? Pa Evropa dolazi kod nas, ljudi, ja imam. I onda tu na tom mestu, tu ima jedna bova, zove se Happy Bova, tu poželite nešto realno, nemojte da želite sad nešto svašta, nešto realno i kažu da se ispuni. Ispuni se. Ja se izvinjam. Ja želim, nisam na Happy Bovi, ali želim da ovaj razgovor rastavimo jer nam isteklo vreme. Ovog trenutka. Hvala najlepše nešto.
Bili ste tu, sve ste videli, sve ste čuli, niste svi mogli da se uključite, znamo šta mislite, osjećamo šta mislite i javljajte se. Molim vas, javljajte se kad god dođe gospodin Glavaš, uvek je zanimljivo, hvala, hvala takođe. Pozdravite nam Popa, pokušavali smo da dobijemo Kinu, da čujemo Miodraga Popovića direktno iz Kine, da vidimo šta radi tamo i kakva je to delegacija, da nam uživo kažu. Sa lica mesta nismo uspeli ovog puta, sljedeći put verovatno. U nastavku priče priča o automobilizmu, ali sad to neka sačeka da vidimo vesti, pa nešto malo reklama, pa onda... A vama hvala. Hvala vama.